Dobro večer, poštovani gledalci. Evo srede, 15 do 7, vreme za još jedan rebus. Juče je u Nišu i ostalim gradovima u Srbiji zvanično počela grejna sezona, a tim povodom moj i vaš gost je novi direktor, da kažemo, novi direktor gradske toplane, gospodin Slobodan Maksimović. Dobro večer i hvala vam što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Dobro večer, hvala što ste me pozvali. Da krenemo, znači, počela juče grejna sezona. Da li je u toplani sve kako treba? Da li ste spremno dočekali 15. oktobar? Jučerašnji dan je zvaničan početak grejne sezone. To ne znači da toplana je u obavezi da greje, nego stručne službe toplane ali u obavezi da bude spremna da greje. U potpunosti. Stručne službe toplane procenjuju vreme, procenjuju, znači prate vremensku situaciju i na osnovu toga procenjuju da li treba da krenu sa grejanjem. Jučerašnji dan je bio takav dan da nam to nije bilo potrebno. Mi smo bili u potpunosti pripremljeni, spremni, svi toplotni izvori su bili pripremljeni, sva tehnika je bila na svom mestu, svi energenti su bili dostupni i mi smo bili pripremljeni za početak grejne sezone. Danas je malo drugačija situacija, mi imamo danas mali pad temperature, ne mali pad nego dosta jak pad temperature, tako da smo mi danas u 18 časova upalili sve toplotne izvore i svi naši građani će danas dobiti grejanje, odnosno radijatori će biti topli. Ja samo molim za malo strpljenja, jer da bi ta topla voda, prvo da bi postigla nivo koji je potrebno, znači temperaturu koja je potrebno, i da bi došla do naših korisnika, treba neko vreme. Ja se nadam da je to negde vreme oko 7 sati, odnosno 19 časova. Ja se nadam da će već u 19 časova svi naši građani, naravno oni koji nemaju problema u snabdevanju, dobiti tople radijatore. Da li možete da obećate šta će biti nadalje? Da li imamo dovoljno energenata? Od čega zavisi da li ćemo ove zime imati grejanje cele zime? Jedina stvar od koje zavisi da li ćemo imati grejanje je likvidnost, odnosno da li će toplana imati dovoljno novca da pokriva svoje redovne troškove, odnosno da servisira svoje dugovanje prema dobavljaču. Naš najveći dobavljač je Jugorosgas. Sa preko 90%, nekih 91, između 91 i 92% je korišćenje gasa. Nama su dostupni svi izvori prirodnog gasa i u stalnoj smo komunikaciji sa Jugorosgasom. Međutim, moramo svi da budemo svesni jedne stvari, a to je da ta kompanija, to je kompanija koja je u većinskom ruskom vlasništvu, ona radi za novac, ona na finansijskom tržištu posluje i ona nije spremna da servisira naše obaveze prema građanima, a za to da ne dobija adekvatno. Da li toplana direktno plaća Jugorosgasu račun ili plaća nešto preko države? Mi smo jedina toplana u Srbiji od 59 toplana koja je oslonjena na Jugorosgas. Sve druge toplane su oslonjene na javno preduzeće Srbijagas. I one imaju mnogo bolji tretman, povoljni tretman nego naša toplana. Mi smo jedini oslonjeni na Jugorosgas. Nije to naš izbor. Jednostavno, takva podela je bila u vreme kada se stvarala gasna mreža u Srbiji, tako da je sve ono što je ispod Pojata pa na ovamo je u vlasništvu Jugorosgasa. Jugorosgas je pravio ceo sistem i mi smo bili oslonjeni, odnosno primorani da se oslonimo i da prihvatimo odnose sa Jugorosgasom. Da li to znači da sada niže od Pojata, znači na dole, može da se desi da nemamo grejanja, da Jugorosgas zatvori cevi, a da gornji deo Srbije ima grejanja? Pa ja mislim kada vi odete na pijac, ako imate para, možete da pazarite. Ako nemate para, ne možete. Ako mi budemo plaćali našu obavezu. Znate kako oni ipak iznad Pojata tamo imaju malo više para nego ovi dole, a treba i mi da se grejemo. Ja vas potpuno razumem, ali moramo i mi da shvatimo neke odnose. Ono što se potroši mora da se plati. To je osnovni problem u ovom poslu. Toplana je javno komunalno preduzeće koje je jako specifično. Njeni troškovi, odnosno učešće energenta u njenim ukupnim troškovima su izuzetno visoki, iznose oko 70%. To znači da je način finansiranja, odnosno isplata tih obaveza, jako otežana. Jer mi našim korisnicima omogućavamo još uvek plaćanje na 12 meseci, a nas Jugorosgas ne želi da kreditira i on traži da im se plaća u roku kada se taj gas i troši. Pored toga mi imamo još jedan problem, a to je zakon o obaveznim rokovima izmirenja dugova prema finansijskim institucijama, gde dovodimo i ovaj grad u jako nepovoljnu i tešku situaciju ako dođe od toga da ne platimo u roku 45 dana naše obaveze.
Znači, Ministarstvo financija, takva je odluka, takav je zakon. Naše Ministarstvo financija ima pravo da obustavi transfer prema lokalnoj samoupravi ako se zakasni jedan dan preko tih 45 dana koje su oročeni. Mi se stvarno jako mnogo trudimo, borba je izuzetno velika. Ljudi u toplani čine nadljudske napore da prevaziđu te probleme, da se obezbede sredstva i da se prema Jugorosgasu izmiruju. Kakva je trenutna situacija? Kolika su dugovanja toplane prema Jugorosgasu, a kolika su dugovanja građana i ovih firmi? Ko je najveći dužnik? Trenutni najveći dužnik prema toplani su građani, odnosno stanovništvo. To je stambeni prostor. I to je negdje cirka 900 miliona, tačnije 925 miliona dinara je obaveza stambenog prostora prema toplani. Na to treba dodati i obavezu poslovnog prostora prema toplani u iznosu od 340 miliona i mi onda dolazimo do 1.300 miliona potraživanja, što je otprilike neka veličina, znači iznos kapitala koliko iznose godišnji troškovi za energiju. A od kada datiraju ta dugovanja? Ta dugovanja imaju svoju istoriju. Nisu to one od juče, oni su napravljeni kroz niz godina unazad, ali oni stoje. Dok ne dođe do... Da li rastu? Ako stoje... Mi imamo jedan trend u zadnjih nekoliko meseci da ne može da se kaže da oni niti rastu, niti opadaju. Mi imamo trend povećane naplate, ali to su toliko mala sredstva da oni na ukupan iznos od 1.300 miliona ne utiču tako da može da se kaže da ti troškovi sada nešto značajnije opadaju ili nešto rastu. Oni su tu negdje oko 1.300 miliona. Mi se trudimo da ta dugovanja, odnosno potraživanja, smanjimo. Nažalost, gro tih... Kako da ih smanjite? Kako se trudite? Pa, evo vam, reći ću vam. Prvo, mi smo u obavezi i ne smemo da dozvolimo da ta potraživanja zastare. Jedini način da ta potraživanja ne zastare je da smo u stalnoj akciji naplate, odnosno da utužujemo, opominjemo itd. I gro tih potraživanja naših su u sudovima. Ja potpuno mogu da shvatim da su sudovi opterećeni, da ima veliki broj tih predmeta, ali mi nismo u mogućnosti da to rešavamo bez sudova. Situacija se malo izmenila... Ajde da odemo na pojedinačan slučaj. Kada sud reši u korist toplane slučaj... Onda se to rešava vrlo lako. Onda se ili stavlja zabrana na lični dohodak, ili se dolazi do plenidbe imovine, do izvršenja, znači presude. Dolazi do takvih stvari? Pa dolazi, nažalost, i do takvih stvari. Situacija u zadnje vreme se malo promenila, poboljšala u korist toplane, u smislu da više ne idemo sve vreme preko suda u smislu da sada čekamo odluke suda, nego za ono što su nesporna potraživanja postoje sudski izvršitelji koji čim se pokrene ta inicijativa o nespornim potraživanjima, sudski izvršitelji pokrenu svoju mašinu i dolazi do prinudne naplate. Problem je što u Nišu ima samo 4 sudska izvršitelja. Jako mnogo komunalnih preduzeća, ali oni ne rade samo komunalne preduzeće. Oni pokrivaju ceo Niš za sva... Gospodine Maksimoviću, vi niste u položaju koje elektrodistribucije kao, recimo, pošta, da jednostavno isključite grejanje korisniku krajnjem ukoliko ne izmiruje račune. Jeste donekle, ali niste u mogućnosti da, recimo, u stambenoj zgradi isključite pojedinog potrošača. Vi ste tu pravo. Znači, ne možemo kao distribucija ili kao PTT pritiskom na dugme da isključimo korisnika i da čekamo da on izmiri svoja dugovanja da bi ponovo uspostavili režim. Kod privatnih korisnika gde su to individualni stambeni objekti, to je malo lakše. Znači, postoji sistem, u šahti se zatvori ventil, blindira taj ventil i to je takozvano prinudno isključenje. Isključenje zbog nepoštovanja nekih obaveza prema dobavljaču. I to funkcioniše besprekorno i nama su u principu privatne kuće, odnosno individualni objekti, relativno dobre platiše.
Jer znaju da taj problem i oni znaju da mogu da budu isključeni i trude se da izmiruju svoje dugove. Da li tu dolazimo problem do jedne situacije, gospodine Aksimović, dolazimo do situacije gdje ljudi, recimo, koji imaju stan, ne žele da se greju jer nemaju novca da ga plaćaju, da. Ali jednostavno moraju da se greju. Ajde to ovako da posmatramo. Prvo moram da kažem jednu stvar, da naše iskustvo je pokazalo da su nama najbolje platiše upravo ta rizična grupa naših građana koji imaju mala primanja ili odnosno male penzije, to su penzioneri sa niskim penzijama ili radnici sa malim platama. Pa naravno, zato što ako jedan račun ne plate, upravo posle nikad neće. Oni su u obavezi, oni osjećaju tu odgovornost i obavezu da to moraju da plate. Nažalost, najlošije platiše su oni koji sebi imaju tu komociju da mogu sebi da dozvole da ne plate ko zna koliko računa, pa onda da dođu odjedanput da izmire po par stotina hiljada dinara i tako dalje. Oni jednostavno ne vode računa o tome. To je što se tiče problema da li neko ima para ili nema. Postoji još jedna stvar. Onaj ko nema dovoljno novaca da plati ne samo grejanje, tu se uopšte radi o svim drugim uslugama koje pruža ovaj grad. I tu je uključena struja, tu je uključen telefon. Tu je uključena čak i kablovska televizija gde su privatni operateri, odnosno distributeri tog signala, saglasni i prihvataju da onaj koji donese određene potvrde da ih oslobode plaćanja naknade za kablovsku televiziju. Znači, postoji procedura. Postoji centar za socijalni rad, postoji uprava koja se bavi tim problemom, socijalnim problemom. Grad Niš je doneo, odnosno Skupština grada je donela odluku o pomoći takvim domaćinstvima. Onaj koji ima problem, on se obrati upravi, dokaže da ima problem. Imate ljude koji su ponosni i koji, ako su u lošoj situaciji, ne žele da se obrate. Ja mislim da se to ne radi tu o ponosu. Ja mislim da se tu radi o tome da, ja sam malo pre rekao, ko plaća, ko ne plaća, a ti ljudi nisu doveli do toga da nemaju, nego je njih država dovela do toga da nema. Odnosno, situacija u kojoj se mi nalazimo zadnjih 25 godina, to datira od 87. 8. godine, znači tada je otprilike neka prekretnica bila kod nas, počele su firme da padaju, počeli su minimalci, a onda je sve otišlo gde je otišlo. I nema razloga da ti ljudi budu ponosni ili da se srame svega toga. Oni nisu do toga. Gde treba da se obrati? Evo da kažemo ljudima, gde da se obrati? Uprava za dečiju socijalnu primarnu, za socijalnu primarnu dečiju zaštitu, tako se valjda zove, tačan ja naziv ne znam, ona se nalazi preko puta bioskopa Čegar u zgradi Zavod za socijalno. Oni se tu obrate, dobiju određene papire, odnosno određene formulare koje treba da dostave. I onda će grad da im pomogne. Komisija to ceni i onda odlučuje da li su oni zaslužili da budu u 100% iznosu oslobođeni tih obaveza ili u određenom procentu. To zavisi od njihovog materijalnog stanja. Koliko je grad u mogućnosti da tako nešto pomogne? Mislim da u budžetu nije izdvojena velika stavka. Grad to mora da pomaže i to je nešto što se ne dovodi u pitanje. Ali apropo toga što grad to radi, i donosi odluku da neko ne mora da neko ne plaća svoje komunalne obaveze, ja moram da kažem, a sad to da povežem sa radom svih komunalnih preduzeća. Sva komunalna preduzeća naplate u 100% iznosu svoja potraživanja. Ono što nam ne plati građanin koji je dobio takvo rešenje, njemu budžet grada plati. Tako da, iz toga se vidi u stvari da ne postoji mogućnost da komunalni sistem ne bude podmiren, odnosno da se ne plati ono što se potrošilo. Neće platiti korisnik, platit će budžet. Recite mi, kakva su dugovanja toplane prema Jugorazgasu? To je nešto što se menja, neću da kažem iz dana u dan, ali se menja iz časa u čas. Trenutno stanje? Ta dugovanja su bila jako velika. Grad je učinio ogroman napor i u zadnjih mesec i po dana je uspeo da u jednom trenutku dovede ta dugovanja toplane na nulu. Odnosno, izmirio je grad one svoje obaveze koje je imao prema toplani, a toplana naravno prema Jugorazgasu. S druge strane, toplana je iz sopstvenih rezervi, jer ima stalne prilive koje su pristojni prilivi koji može da servisira donekle svoje obaveze. Izmirila svoje obaveze prema toplani u jednom delu.
Podignut je kredit od 200 miliona dinara kojim se pokrio ta razlika koja je ostala. Tako da u jednom trenutku mi smo došli od toga da smo imali nula dugovanje prema Jugorosgasu. Međutim, nešto što stoji, pošto mi imamo docnju u plaćanju, već sutradan, posle tog nula obaveze, sutradan nam je stigao račun u kome kaže da smo im dužni još 80 miliona za kamate zbog docnje. Tako da to je nešto što stalno pliva. U ovom trenutku, pošto mi svakodnevno imamo izmirenje obaveze prema Jugorosgasu, u ovom trenutku ta obaveza naša prema Jugorosgasu zajedno sa gradom, ili grad je ostao prema sada nama, pa mi prema Jugorosgasu, ukupna ta obaveza grada se iznosi, odnosno iznosila je na dan 7. ovog meseca, kažem 7. zato što sam ja tog dana stupio na posao i poslije toga se desilo samo nešto, a to je što smo nekoliko dana imali ono probno grejanje. Da. Mi smo do 7. imali obavezu prema, znači ta naša obaveza je negdje oko 123 miliona dinara prema Jugorosgasu. Naravno, tu sada treba dodati i nekih 20-ak miliona koliko smo potrošili za onih par dana, ako se sećate, kada je gradsko veće donelo odluku da se krene sa grejanjem, jer je bilo hladno. I to je na današnji dan ta naša obaveza prema njima. Dobro, to nije neka velika cifra. Nije velika cifra, ali problem je druge vrste. Mi nismo u stanju da servisiramo naše obaveze onako kako stvaramo, kako ih stvaramo. Tako da će ta obaveza naša negde oko nove godine, mi otako otprilike procenjujemo, da naraste na preko 300 miliona duga, odnosno neplaćenih potraživanja. Mi ćemo plaćati redovno, ali plaćat ćemo jednom dinamikom. Druga dinamika je nešto što je dopremanje energenta. I u jednom trenutku, a to je otprilike oko nove godine, mi procenjujemo da će to biti otprilike oko 300 miliona naših. I to ništa nije problem, to ništa nije strašno, ništa nije novo. Svake godine se to dešava. Ono što je važno je da građani budu svesni toga. Da redovno izmiruju svoje obaveze. Ja moram da pohvalim, znači građani, mi imamo jako dobar procenat naplate, preko 90% u odnosu na neke druge gradove gde se to kreće 60-70%. Kod nas je to preko 90%. I naši građani su pokazali jedan visok stepen odgovornosti, ali još uvek to nije dovoljno. Mi moramo da dovedemo taj stepen naplate na 100% i da nemamo nikakvih problema oko naplate. Ono što je jako bitno i što je za naše građane, naravno i za to planu, jeste ono što je novo ove godine u sistemu naplate, to je uvođenje tarifnog sistema, što će neke jako zaboleti po džepu. Tačno, ali će nekoga i obradovati. Ali će nekoga naravno i obradovati. E sada, ajde da bliže objasnimo narodu, našim gledalcima, o čemu se radi, šta je tarifni sistem, šta je to neki fiksni deo, šta je varijabilni deo, o čemu se radi i ko će plaćati više, ko manje, šta treba da radimo da bi smanjili naše račune. Prvo moram da kažem da je, ja sam se minimum jedno 15-ak puta do sada pojavljivo u zadnjih godinu dana, ako ne i više, na svim medijima u gradu. Pored mene, u to vreme sam ja bio radnik gradske uprave, zadužen za energetiku i zadužen za rad toplane. Pored mene su se pojavljivali sigurno isto toliko puta i sami i ljudi iz toplane koji su vodili toplanu u prethodnom periodu, a pored toga su se pojavljivali i ljudi iz Saveta grada Niša za energetsku efikasnost. Tako da smo mi pokušavali da ljudima na neki način na vreme približimo ovaj problem. Neki su nas čuli, neki ne. Neki to možda nisu shvatili ni ozbiljno. Sada je to već jako ozbiljno. Šta je važno reći? Važno je reći da je nas zakon obavezuje da uvedemo tarife. I nema više nazad. Mi smo tarife uveli, ispunili našu zakonsku obavezu i ne postoji ona mogućnost dajte još ovu godinu ili dajte ja da odlučim da li hoću tarife ili hoću metar kvadrat. Šta znači uvođenje tarife? Pa evo šta znači. Ajde to plastično objasnite. 40 godina od postojanja toplane i od pružanja usluge građanima gde se uopšte nije vodilo računa o tome ko koliko troši, ko se kako greje. Neko je u svom stanu sedeo u majici s kratkim rukavima pored otvornog prozora, a neko je, Boga mi se, pokrivao i ćebetom. A plaćali isto. Svi smo plaćali na sistemu daljinskog grejanja. O tome pričamo. Upravo to. I svi smo isto plaćali.
Bilo je tu pritužbi, bilo je svađe, bilo je zamerki, bilo je tužakanja, ali je bio takav sistem da svi plaćamo isto, po metru kvadratnom. Vaša kvadratura puta procenjena cena, odnosno obračunata cena i usvojena od strane nadležnih organa i to ste vi plaćali. Tarifa znači da ja prvo moram vama da izmerim koliko vi trošite, a onda da vam naplatim onoliko koliko ste stvarno potrošili. Prošlo je vreme uranilovke, prošlo je vreme u tome da mi svi plaćamo isto, a različito da trošimo. Plaća se onoliko koliko se potroši. Mi nismo izmislili taj sistem. Vlada Republike Srbije je donela uredbu i to je obavezujući dokument za sve toplane u Srbiji, nije to samo stvar sa Nišom, nego za celu Srbiju važi. Donela je uredbu o načinu izračunavanja minimalne i maksimalne prosječne cene toplotne energije. Ta uredba se tako zove. I ona je propisala tačnu metodologiju kako i na koji način se dolazi do određene cene. I ona je kazala, postoji fiksni deo, postoji varijabilni deo. Šta je fiksni deo? Fiksni deo je onaj deo koji mora da se plati bez obzira da li se proizvodila toplotna energija ili ne. Znači, postoje određeni troškovi koje jedno javno preduzeće pravi. Bez obzira što nije proizvelo ni jedan jedini kilovat čas toplotne energije. Celo leto se ne greje, ali se zato vrše remonti, vrše se popravke, vrše se pripreme. Postoji određeni broj ljudi koji rade u pravnoj službi, u finansijskoj službi, u naplati, u marketingu, u odnosima sa javnošću. Sve to treba da se isfinansira, a nije se proizvelo i ne proizvodi se toplotna energija. Svi ti troškovi kad se stave... Kako se plaća taj fiksni deo? Taj fiksni deo se plaća u 12 jednakih mesečnih rata preko cele godine. Znači, vezano to je za kvadrat ili za upravo snagu? Vezano za kvadrat. Znači, obračunata je cena tako što su ti troškovi koji ne zavise od proizvodnje podeljeni sa ukupnom količinom kvadrata koja se greje, ukupnom površinom. To je 2.168.000 i nešto metara kvadratnih u Nišu. I dobijena je jedinična cena po metru kvadratnom za fiksni trošak. Kolika je ta cena trenutno? 29-23 dinara bez PDV-a. Na vašem računu, kad ga otvorite, vidjet ćete prva stavka je upravo fiksni trošak. I ona kaže, vaša kvadratura, na primjer, 100 metara kvadratnih, koja se greje, znači mi o toj kvadraturi pričamo, puta 29,23, to je 2930 dinara bez PDV-a, fiksni deo. To je na mesečnom nivou. Govorimo o njegovom mesečnom iznosu. Ako to pomnožimo, to dolazi da je to, znači da mesečno toplana na račun toga mesečno uzme 60 miliona. Da li je moguće da su toliki troškovi 60 miliona? Rekli ste 2 miliona kvadrata. Vi ste to mnogo slabo izračunali. 2 miliona kvadrata. A mesečno ste rekli. 2 miliona kvadrata puta 30 dinara. Tačno, upravo. Ne, ja sam razumeo, nisam razumeo da ste rekli mesečno. Ja računam godišnje iznose. Upravo tako. Znači, na godišnjem nivou, na mesečnom nivou to je cirka 60 miliona dinara. To su veliki pare. Da li su veliki troškovi? I ako vam kažem da su naše obaveza za amortizaciju je negde oko 90 miliona. Ja sad govorim sad u godišnjim troškovima. Da je naša obaveza prema objedinjenoj naplati koja vrši sada uslugu obračuna, štampanja računa i isporuke račune na godišnjem nivou između 70 i 80 miliona. Da su plate, lični dohodci na godišnjem nivou negde oko 200 miliona dinara. I masa drugih troškova koje postoje, a to su ogromni troškovi. Pa mogu li ti troškovi malo da se smanje? Da li neko radi na tome? Mi radimo na tome. I naš je interes da smanjimo te troškove. Ne samo u delu zarada. Da budemo jasni svi, zarada je nešto što najviše bode ljudima oči. Pa kaže, ja nemam nikakvu platu, a oni tamo imaju plate, pa još me jure i tako dalje. Prvo, mora da se zna da se razbije jedna fama. Lični dohoci u toplani nisu ogromni. Stiče se utisak velikih ličnih dohodaka zato što je kadrovska struktura toplane takva da je veliki broj visokoobrazovanih ljudi. Veliki broj inženjera, pravnika i ekonomista. Je li potreban toliki broj inženjera, pravnika i ekonomista? Pa da vam kažem nešto. Ja imam jedan princip, ja razmišljam na jedan način, a to je ne postoji višak radnika, postoji manje posla.
A je moja dužnost kao direktora da svim tim ljudima obezbedim da zarade svoj lični dohodak, a da to ne bude na teret nekoga, nego da stvarno se potrude i da zarade tvoj lični dohodak. Idemo na kratku marketinšku pauzu, vraćamo se u studiju, a posle toga moći ćete da postavite pitanja mom i vašem gostu, direktoru Toplane, gospodinu Slobodanu Maksimoviću, na telefone koji će biti istaknuti u donjem desnom uglu naših ekrana, naših i vaših. Ostanite sa nama, uskoro se vraćamo u studiju. Evo nas nazad u studiju, nastavljamo priču. Trenutno razgovaramo o tarifnom sistemu, o cenama, novim plaćanja. Doneta je cena da nova cena je 6,3 dinara po kilovat času. Da, to je taj varijabilni deo. To je taj promenljivi deo, to je u stvari deo koji plaćate ono što vam je isporučeno. To je ono što mi kupimo gas, isporučimo toplotnu energiju, naplatimo i odmah sve te pare prebacimo do ovdje. Ono što nas interesuje je na osnovu čega ste dobili tu cenu kada metodologija za formiranje cena nije doneta. Nije tačno da nije doneta, vi nemate dobru informaciju. Znači, znam da je bilo jako mnogo priča o metodologiji za formiranje cene. Bilo je priča o tome... Metodologija je donešena pre nepunih mjesec dana. Međutim, ja sam malo pre spomenuo uredbu Vlade Republike Srbije koja je donela uredbu kojom se vrši izračunavanje. Kako? Vrlo prosto. Onaj ko se razume u matematiku, a ne mora mnogo da se razume, jer to svaki naš čovjek sa sela zna da izračuna koliko su mu troškovi, koliko je proizvoj i koliko mu košta kilogram jabuka. Dobro, to nije vrlo prosto. Znači, ukupno, mi znamo koliko ukupno trošimo energenata i koliko ukupno para treba da damo za energente. Zašto? Zato što samo energenti, gaz, mazut, voda ulazi, električna energija, voda ulazi tu kao nešto što se troši u procesu proizvodnje i hemikalije za pripremu vode. To su pet elemenata koji sabrani čine ukupne troškove koji utiču na cenu toplotne energije. Ukupna cena podeljena, ukupni troškovi podeljeno sa ukupnom količinom isporučene toplotne energije daju cenu od 6,13 dinara po kilovat sat. Po kilovat satu, znači govorili smo o ceni, to je varijabilni deo, objasnili smo što je fiksni deo, znači ta metodologija je donešena, formiranje plaćanja cena. Donešena i ona na isti način tretira tu problematiku. Dobro. Imamo i prvo uključenje. Da li imamo nekoga na vezi? U stvari imamo sigurno. Izvolite, u programu ste, predstavite nam se. Halo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Upravo gledam vašu emisiju i slušam vašeg sagovornika. Ja sam inače radi iz Duvaništa. Pa me interesuje, pošto podržavam njegovu konstataciju da nema višak zaposlenih i da menadžment treba da obezbedi posao zaposlenima. Pa bih, ako može, ja da dođem kod njega sutra ili ovih dana, da mene i moje prijatelje zaposli, pošto nema više zaposlenih, verovatno im treba još zaposlenih. Shvatio sam njegovu šalu. Znači, ja sam rekao da je to moj stav po tom pitanju. Znači, nema viška zaposlenih, ima samo manjka posla. Moja dužnost da tim zaposlenima nađem posao da zarade svoju platu. Evo, on se nudi čovjek sa drugarima. Da, prokomentarisat ću i to. Prvo, mi svi treba da znamo da zakon o radu štiti svakog radnika koji je u radnom odnosu i da ja nisam u mogućnosti sada da dekretom jednim obrišem polovinu radnika u toplani da ih više nema. To je jedno. Drugo. Što se tiče samog zaposlenja, ja bih bio jako, jako sretan kad bi je mogao svakome da izađem u susret i da pomognem da dođe do zaposlenja. Nažalost, ne samo da ja nemam tu snagu i moć, nego i Vlada Republike Srbije donešenim merama štednje i nekim svojim propisima koje je uvela pre jako kratkog vremena, ograničila, odnosno zabranila je prijem u javni sektor bilo kome. Znači, nema zapošljavanja u javnom sektoru. I dalje smo, znači, nismo iscrpili ovu temu tarifnih sistema. Ono što je najinteresantnije, što naše gledalce najviše interesuje i boli je... Njegov račun. Zašto neki plaćaju više, neki manje? Znači, kako sada, od čega to zavisi? Mi znamo da to zavisi od toga kako je zgrada napravljena. Kako je zgrada napravljena i koliko energije
kroz naše zidove odlazi. Meni je drago što ste tako postavili pitanje, neko plaća više, neko manje. Nažalost, za istu kvadraturu. Jasno, jasno. Naravno. Nažalost, u zadnjih mjesec i po dana od kako smo mi krenuli u ovu priču, odnosno uvođenje tarifnog sistema, klima je napravljena tako kao da svi plaćaju više, a ne i neko manje. Uh-huh. Naime, oni koji plaćaju manje nemaju ni potrebu i ne osjećaju potrebu da se javi i da kažu da, ja plaćam manje. Takvih ima jako mnogo. Imamo korisnike koji plaćaju i 50% manje. Varijabilni deo, tako. Govorimo o ukupnom Naravno. Računu. Dobro. Govorimo o ukupnom računu. Znači, 50% manje. Ali zato imamo korisnike koji plaćaju, boga mi, mnogo, mnogo više nego što su plaćali do sada. U proseku je to nula. U proseku ne postoji razlika u ceni. Jer mi nismo cenu povećali. Mi smo samo cenu od 80... Nula. Dakle, u proseku kažete je da... ista cena kakva je bila prethodnih meseci. Pa koji deo grada plaća manje? Nema deo grada. Mi smo krenuli... Mislim, na koji deo zgrade, da kažemo gde je to, gde su najveći novije zgrade? Problem nam je, najveći, problem, ne, najveći problem nam je na kućama, na individualnim objektima. Tu imamo enormno povećanje, u nekim slučajima enormno povećanje računa. Ne cene, računa. Ja moram precizno da se izražavam da bi ljudi mogli da shvate. Znači, mi cenu nismo promenili. Ona je ostala 87,40. Mi smo je samo na drugi način predstavili. Pa smo rekli, ona se sastoji iz dva dela. 29,23 plus 6,13, 29 puta kvadrati i 6,13 puta kilovat sati. Dobro. Za onoga ko troši prosek gradski, a gradski prosek je otprilike negde oko 118 kilovat časova po metru kvadratnom na godišnjem nivou. Dobro. I to je lako da se izračuna svako koji iole poznaje matematiku i zna neke principe, može to da izračuna. Ako trošim toliko koliko sam rekao, 118, imam kvadraturu tu koju imam. U paru će mi se poklopiti račun iz avgusta meseca sa računom septembarskim. Nažalost, mnogi ljudi troše mnogo više nego što su plaćali do sada. To je obično, rekao sam, u individualnim stambenim objektima slučaj. Zašto? Ima mnogo razloga. Jedan od razloga može da bude da njihove postanice, jer se njihove postanice nalaze u njihovom podrumu. I oni imaju lak pristup tim postanicama, jer to je njihova kuća. Zbog toga što im je bilo preprošle godine hladno, a nije bilo problema oko toga koliko će platiti ili svi plaćali isti. Mnogi od njih su sami otvarali ventile, zatvarali, računajući da će na taj način bolje da se ogreju. Ništa nisu postigli, ali su zato povećali protoke i došli do toga da imaju pregrevanje, odnosno da imaju mnogo više toplotne energije koju primaju, a nema efekata. Znači, prvi zadatak... Gde odlazi nisu, ta toplotna energija? Ne, nije to gubitak. To je takav princip. Znači, njihova postanica radi na takav način da nema te efekte koje bi trebao da ima postanica koja je dobro uregulisana. Uh-huh. Postoji vrlo prosto rešenje. Oni se obrate našoj službi, prijave problem, naša ekipa, ali to samo u vreme kada grejanje radi, kada su radijatori topli. Naša ekipa, stručna ekipa, majstori dođu, izvrše regulaciju i verujte da samo ta operacija može da skine i po 30-40% pa i više njegovu potrošnju. Uh-huh. Ne ometamo ga u njegovom komforu. Znači, mi ne smanjujemo temperaturu u njegovim prostorijama. Ona i dalje je onakva kakva je bila po propisima. Ali je zato smanjen protok, dobro je uregulisano i on ima manju potrošnju. To je prvi razlog. Drugi razlog može da bude što su, nažalost, naši stambeni objekti, odnosno taj stambeni fond, je jako star. Prosjek je 50 godina i više. Trvenarija u jako lošem stanju. Pa i to je rešivo. Postoje trake za prozore, oblepe se prozori preko zime i smanje se gubici kroz prozore. Dalje, masa naših objekata nije izolovana ili nije dobro izolovana. Retko koja kuća ima izolaciju, staklenu vunu ili stiropor, a da ne govorim da to treba da bude između 15 i 20 cm debljina. Neke nemaju ništa. Retke su koje imaju 4-5 cm, a ove neke nemaju ništa. Imamo dugo gledalce na mreži, na liniji. Izvolite, u programu ste. Halo, da li me čujete? Izvolite. Zovem sa ledene stene i htjela sam da pitam, pošto mi dobijamo još uvek onu jednu cenu za ceo stan, kada će da bude podeljeno to na fiksni deo i na ovaj i kako će to kasnije da se
vidi da li je to više plaćeno ili manje, da. Pošto su ovo nove sa izolacijom, PVC i sve, tako da se nadamo da će da bude manje. Evo jednog gledalaca koji očekuje manji račun s pravom, ako je promenila, uložio u izolaciju, u stolariju i tako dalje. Prvo moram da, evo, odmah odgovor. Mi smo krenuli od duvaništa, odnosno od mesne kancelarije Medijana, sa nekih 4-4.500 korisnika. Prvog meseca smo imali kapacitet samo to da uradim, jer tehnički nismo bili u mogućnosti da pokrijemo veću površinu, odnosno veći broj korisnika. Već u sljedećem mesecu, znači to je ovaj drugi račun koji je došao, mi smo pokrili još 15.000 korisnika i sad smo negdje na 19-19.500 korisnika. Ovaj račun koji bude išao sada, krajem ovog meseca, odnosno početka sljedećeg meseca, pokriće ceo niš. Tako da će ova sugrađanka koja je pitala sa ledene stene dobiti račun već uveden u tarifni sistem. Kako? Ona je dva meseca plaćala po metru kvadratnom, po ceni njene kvadratura puta 87,40 i plaćala je to. Onog trenutka kad dobije ovaj prvi račun sada sljedećeg meseca, na tom računu će biti kompletan preračun. Zna se koliko je plaćala do sada i koliko je platila, a zna se koliko je obavezi bila da plati fiksni deo i koliko je ostatak para bilo ostalo za varijabilni deo. I njoj će biti to preračunato i reće, vi ste platili toliko i toliko, to znači da ste toliko i toliko svoje obaveze po novom tarifnom sistemu isplatili i dalje krećete ravnopravno sa ostalim. To znači da svi ovi koji imaju zakašnjenje, kao gospođa dva meseca ili ceo bulevar mjesec dana, imaju tretman kao da su od prvog dana uvedeni u tarifni sistem. Ništa izgubiti neće, niti su izgubili, nego će ravnopravno nadalje da krenu u naplatu. Počeli smo priču o energetskoj efikasnosti, znači o tome kakvi su naši objekti. Rekli ste jako da je većina zgrada jako loše izgrađena. Međutim, ima u Nišu i zgrada koje su izgrađene po dobrim standardima. Upravo tako. Recimo, imamo u duvaništu zgradu McDona. I oni plaćaju 50% cene koju su plaćali ranije. Šta će s onom cenom što su do sada finansirali neke građane koji nemaju izolaciju? Jel vi to mene pitate da li treba sada oni da potražuju? Kao što mi ne potražujemo sada neke druge stvari, nažalost to je tako. Zakon je važio za sve. I oni su bili u obavezi da plaćaju po metru kvadratu i s pravom su se bunili. Bilo je građana koji su dolazili kod mene i kažu kad ćete uvesti tarifni sistem, pa vidjet ćemo, pa kako, vidjet ćete, kaže, ja sam mogao moj stan da platim mnogo jeftinije, a da ga kupim na drugom mestu. Ne, ja sam platio moj stan skuplje, jer mi je rečeno, imaš svoj kalorimetar, moći ćeš sam da reguliše svoju potrošnju i ja sam bio spreman da platim i platio sam skuplje, hoću sam svojim budžetom da upravljam. Opet se javlja, još puno nepravdi ima. Evo još jedna nepravda. Recimo, stambena zgrada, više stanova. Da. Neko je odlučio da promeni prozore, stavi novu stolariju, odradi neku izolaciju. Tačno, i tu ste u pravu. Znači, on plaća sada isti račun kao i onaj gdje su mu otvoreni prozori, slomljeni duva na sve strane. Komšija je iznad, jel tako? Tako je. Dobro, vi ste potpuno u pravu. Međutim, ajde to malo drugačije da pogledamo. Do pre dva mjeseca, zadnjih 40 godina, vi ste delili sudbinu 30.000 građana Niša. Mi smo napravili prvi korak. Ne možemo sve odjedanput. Znači, napravili smo prvi korak i vama omogućili da vašu sudbinu više ne delite sa 30.000 građana Niša, nego da delite sa svojim komšijama. Pretpostavka je da ćete se mnogo lakše sporazumeti i dogovoriti sa svojih 10, 15, 20 komšija nego ranije sa 30.000 građana. Napominjem, kod nas Srba i ne ide baš tako dobro. Napominjem, to je prvi korak. Sljedeći korak koji mi obavezno moramo da uvedemo i to je moja dužnost da radim na tome i ja ću sigurno to vrlo brzo i dovesti do kraja. A to je da u svaki stan uvedemo mogućnost merenja svakog stana posebno.
I znači, da svaki korisnik ima svoj kalorimetar? Nemojmo ga tako nazvati da ga ljudi pogrešno ne razumeju, ne shvate. Kalorimetar je jedan instrument koji meri protok i meri koliko ste vi potrošili toplotne energije. To je moguće da uradimo. I mi to radimo za cele objekte i sve naše postanice su snabdevene kalorimetrima. I to radimo u onim objektima koji su izgrađeni u zadnjih 5-6 godina gde je toplana svojim tehničkim uslovima obavezivala investitore da radi jedan drugačiji sistem gradnje, a to je jednocevni sistem, da svaki stan ispred svojih vrata ima ono sanduče gde se nalazi ventil, gde se nalazi kalorimetar i da se omogući svakom korisniku da meri stvarno onoliko koliko je potrošio. Ono će biti lakše da isključite, ne platite. Upravo tako, samo zavrnete, blombirate i završili ste posao. Međutim, 99% stambenog fonda kod nas, opet kažem, tu ne ulaze individualni objekti, oni su vrlo jednostavni za regulisanje i za celu ovu priču, ali govorimo o kolektivnom stanovanju. 99% fonda stambenog u kolektivnom stanovanju je sa višecevnim sistemom, gde vama kroz svaku sobu prolazi cevka i iz te cevke izlaze dve cevke izlaze, jedna dovodi, jedna odvodi vodu, zakačena radijator, vertikale, i to je nemoguće na takav način regulisati. Ali postoji zato drugi uređaj koji se zovu delitelji toplote ili ti alokatori ili kako se sve ne zovu, koji se stave na svaki greno telo. Postoji jedan veliki uređaj, malo veći uređaj, to je jedan PC kontroler koji stoji na jednom mjestu u zgradi i on skuplja informacije sa svakog grejnog tela, sa svakog tog malog uređaja skuplja informacije i vi onda pokupite te informacije u toku jednog mjeseca, znači jedan put mjesečno pokupite i vi tačno znate koliko je koje greno telo predalo toplote. Odnosno, koliko je njegovo, ajde da kažemo koliko je njegovo učešće u ukupnoj predaji, ne sada u kilovatima, ali u postocima. Koliko je to realno da bude skoro? Pa evo, reći ću vam ovako, računa se, znači, rekao sam vam da imamo 30.000 korisnika, to nije potrebno raditi u individualnim stambenim objektima, jer individualni stambeni objekti sami regulišu i to nema problema. Znači, nekih 27.000 i nešto, ne računajući poslovni prostor, ajde da kažemo da grubo 30.000 korisnika. U proseku 5,5 grejnih tela po stanu, to je nekih 160-170.000 grejnih tela, odnosno toliko uređaja. Tu spada i uređaj ventil. Ukupna vrednost po jednom tom grejnom telu je negde oko 50 eura sa ugradnjom. Tu spada taj uređaj elektronski, tu spada ventil kojim vi regulišate svoju potrošnju. Sadašnji ventili su samo on-off. Vi možete da zatvorite, da otvorite, ali ne možete da regulišete temperaturu. Sa tim novim ventilima vi regulišete i vi sami birate kako ćete se grejati. Hoćete više, hoćete manje, hoćete potpuno da zatvorite ili ne. To košta znači oko 50 eura po stanu, puta, rekao sam, neki puta neki 170-180 hiljada, to je 9,5 miliona eura za ceo grad. To moraju da snose, te troškove moraju da finansiraju korisnici. To znači građani moraju da plate. Tu se ne postavlja uopšte pitanje ko će to da plati, građani moraju. Međutim, mi smo svesni toga da naši građani imaju taj problem, da ima jako mnogo ljudi sa malim prihodima, penzije su male i da bi bio veliki napad, odnosno veliki pritisak na kućni budžet 250-300 eura da se izdvoji. Pokušavamo da nađemo mogućnost da iz nekih određenih fondova, donacija, inostranstva, bilo kako, obezbedimo, ako ne svi 9,5 miliona, dajte bilo koliko. Pa ćemo ostatak da pomognemo da građani sami plate. Drugo, pokušavamo da uvučemo u to i poslovne banke, da nam omoguće da mi dobijemo određene kredite, da to građanima ugradimo, a onda građani kroz niz svojih mesečnih računa, kroz godinu, kroz dve godine, možda čak i tri godine, zavisi se od uslova, da to isplaćuju iz onog dela koliko je njihova ušteda. Znači, ako sam ja ovog meseca uštedeo 30%, ali to sad ne može ovoliko, sad ću ovoliko, sad ću onoliko. Znači, napravi se neka matematika i kažemo da je realno 30% uštedeti. Ako je vaš račun bio 10.000 dinara, na primjer za grejanje, 30% je ušteda 3.000, svakog meseca po 3.000 dinara dok ne otplatite svojih 300 eura i mi smo onda završili posao. Imamo li nekog na vezi? Halo? Izvolite u programu, predstavite nam se. Čujete? Dobro večer, čujemo se. Imam jedno pitanje. Ja živim u podkrovlju
u zgradi koja ima, staroj vojnoj zgradi koja ima jako visoke plafone. I sad, pošto se ta struja, to jest ta energija, deli na sve stanove podjednako, a s obzirom da ja imam spuštene plafone i normalno kubikaža mi je maltene, ajde da ne kažem duplo, ali neki, u nekim procentima mnogo manja nego dole, a ja plaćam na osnovu kvadratnih metara. I sad, kako ja da regulišem taj svoj problem, recimo, i da li mogu da ga regulišem? Evo, odgovorit ću vam odmah na to pitanje. Svaki mašinski inženjer koji se bavi projektovanjem tih energetskih instalacija, unutrašnjih grejnih instalacija, zna da stan koji je u potkrovlju, u prizemlju i onaj u sredini objekta nije isti. I uvek po pravilu, ja kažem sada kakav je propis, kakvi su normativi, da li se to tako radi, ja to sada trebali bi da idemo stana do stana. Ali stanovi koji su kritični ili su nalaze na severnoj strani ili se nalaze u potkrovlju, po pravilu imaju ugrađen veći broj rebara da bi im se omogućilo da mogu da postignu istu temperaturu kao i oni stanovi koji su dole i koji imaju i nekoga iznad i nekog pored sebe i nekoga ispod. Tako da ovaj slučaj koji kaže naša građanka gde su njeni plafoni spušteni, gde je njena kubatura i ona je potpuno u pravu da je njena kubatura mnogo manja, manja nego kod onoga ispod nje, ali ona treba da zna da bi trebalo da ima veći broj rebara i da bi količina toplotne energije koju ona dobija da bude je tolika veća nego onih stanova ispod da bi moglo da se postigne željena temperatura. Tako da je ta vrsta preraspodele po metru kvadratnom, otprilike trenutno negde... Trenutno će biti u boljem položaju, ali kada se uvede plaćanje po grejnom telu... Kada bude po grejnom telu, kao što smo malo pričali, onda će ona morati malo više da povede računa, da jer će kod nje potrošnja da bude veća ako bude želela da se greje. Imamo još jedno uključenje. Izvolite, u programu ste. Halo? Izvolite, u programu ste. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite, u programu ste. Čujemo. Halo, dobro veče. Čujemo vas. Ja zovem iz Leskovca. Interesuje me, pitam gosta, kada će biti pušteno grejanje u Nišu, u stambenim zgradama? Pa već je pušteno, ako niste slušali od početka. Molim? Niste slušali pažljivo od početka emisiju, verovatno niste pratili, već je pušteno grejanje. U 6 sati... Danas nije pušteno grejanje u zgradama od železničke stanice prema autobuskoj stanici. To su stare zgrade one. U 18 časova su svi toplotni izvori upaljeni. Moje predviđenje, ono nepredviđenje, to je nešto što je tako, do 19 časova bi trebalo da postignu svoj pun režim rada i da topla voda krene prema korisnicima i ona je već krenula. Znači, ja verujem da su u 99% stanova radijatori već topli. Moram da kažem da verovatno postoje neki izuzeci, gde postoje neki problemi u snabdevanja i gde su ekipe stalno na terenu da otklanjaju te probleme i da omogućavaju građanima da dobiju grejanje. Da li ima još nekoga na vezi? Nema trenutno. Naše linije su otvorene još nekoliko minuta. Ajde da kažemo još par rečenica. Znači, sve ove probleme koje smo mi pokušali ovde da demistifikujemo su nešto što boli naše građane i gde oni postavljaju ta pitanja. Mi svakodnevno imamo sa njima kontakte. Prvo, svakodnevno ja primam građane i pokušavam da razbijem tu famu oko tih velikih računa. Oni jesu veliki, ali moramo da objasnimo zbog čega. I građani obično, oni mogu da budu ljuti, ali ne smiju da budu nezadovoljni mojim odgovorom. Moj odgovor mora da bude pravi odgovor. Ja nikome ne smijem da kažem nešto što nije. To je prva stvar. Drugo, mi svakodnevno u raznim mesnim kancelarijama imamo kontakte sa građanima. Mi zakazujemo kontakte, dođu građani i tu bude nekad i po 50-ak, po 100 korisnika. Evo, ja obaveštavam sada sve, ne znam koliko ide od informacije od usta do usta, jer mi nismo u mogućnosti sve da zovemo telefonom. Mi pozovemo 10-ak, 15, 20 ljudi i zamolimo da obaveste komšije. Ali evo, ja sada ih obavestim. Preko sutra u 15 časova
će se u mesnoj kancelariji Medijana u ulici Branka Miljkovića održati jedan sastanak na kome ću ja biti i da ja pozivam sve korisnika iz mesne kancelarije Medijana, odnosno iz Duvaništa, gde su u stvari najveći problemi, gde su sve individualni stambeni objekti i gde imaju stvarno veliki problema. Ja ih sve pozivam da dođu, da pokušamo da razjasnimo svu tu priču. Simoći, sutra je u 12 sati u gradskoj kući javna debata vezana za energetsku efikasnost. Ovim povodom i toplana je pozvana, da li će ona imati učešće sutra? Da, svakako ćemo biti prisutni na tom skupu. Ja moram da kažem da 40 godina, ne 40 godina, nego do pre godinu dana, se u ovoj zemlji nije vodilo računa o energiji i o našoj potrebi. Ja kad sam bio dete, ja sam učio da smo mi mnogo bogata država, da imamo svega u izobilju. I da nije uopšte potrebno da se sad sekiramo da li imamo energije, nemamo, imamo energente, nemamo energije. Međutim, to je bila zabluda. Apsolutno, to su bile netočne stvari. Mi smo jako mala i siromašna država. I mi to moramo jedanput za svagda da kažemo i vreme je da počnemo tako i da se ponašamo. Vlasti su to prepoznale. Ministarstvo je pripremilo određena zakonska rešenja. Jedno od tih rešenja je zakon o efikasnom korišćenju energije koji je usvojen marta meseca ove godine. Pravilnik o sertifikaciji zgrada je stupio na snagu septembra meseca prošle godine. Tako da svi naši objekti koji se budu gradili nadalje moraće da ispune određene standarde i uslove da bi mogli pokrijemo njihove potrebe za energijom. Sve ono što je ranije rađeno je kako je rađeno. Ajde da se potrudimo na neki način da popravimo stanje. Ne možemo da rušimo zgrade, solitere i cele naselja, ali možemo da popravljamo. Ja živim u Duvaništu. Živeo sam do skora u zgradi Švajcarija, to je na uglu Pobede i Dušanove. To je jedna zgrada koja je 70. godine napravljena, jako energetski neefikasna. Fasada je otpada. Nema se para. Građani, stanari nemaju para da dignu skelu. Oni nemaju para da poprave fasadu, oni nemaju para da podignu skelu. Ama ne mora skela. Hajde da se potrudimo da kupimo stiropor, da kupimo plutu. S unutrašnje strane zida da postavimo, on je čak i dekorativan, pluta je i dekorativna. S unutrašnje strane zida na onim površinama koje su izložene problemu. Znači, severna strana. Da malo pomognemo sami sebi, da smanjimo taj problem. Nemamo novaca da kupimo novu stolariju, ali trake nisu skupe. Dajte trake da zamenimo. To govorimo znači o starim objektima. Što se tiče novih objekata, znači zakon je decidirano rekao šta se traži od njih. Postoje znači inženjeri koji su licencirani za te poslove. Radi se sertifikacija svih tih objekata. Uostalom, zakon kaže vi nećete moći da prodate više svoj stan ili kuću ili zgradu dok nemate sertifikat i nije dovoljno energetski efikasan. Imamo poslednje uključenje za večeras. Izvolite, u programu ste. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Pozdrav vama i gostu. Hvala. Vaš potrošač jedan na vezi. Hteo sam jedan komentar. Mislim da je gospodin olako prešao preko ovog fiksnog dela. Ja ne znam da li su tu sve rezerve iskorišćene. On mora da zna da je u službi potrošača, a ne u službi radnika u toj firmi. Ne može, imamo viška radnika, a manjka posla. To može da je to njegova lična, privatna firma. Pitam da ima svoju firmu, da li bi on plaćao radnike dok im ne razredi posao. Drugo, mora da raspolaže nekim podacima ili da se trudi da kaže, vidjet ćemo koji je to optimalan broj radnika, bilo kog profila. Znači, srednje struke i visoko kvalifikovanih i inženjera i tako dalje, prema broju potrošača, prema broju kvadrata. A pazite, to je nešto što stalno opterećuje naš potrošače i leti i zimi. Tako znači, je, hvala vam. Znači, nemamo para, nećemo da se grejemo. Znači, ovaj varijabilni deo isključit ćemo. Hvala vam na uključenju. Ja mislim da sam ovo prokomentarisao. Evo, ja ću vam dati jednu informaciju. Nisam lično bio te sreće da vidim tu toplanu, ali su kolege sa kojima radim obilazile mnogo toplana i između ostalog obišli jednu toplanu u jednom slovenačkom selu koji nema ni jednog zaposlenog. Toplana koja greje celo selo, nema ni jednog zaposlenog.
ceo posao za toplanu u svoje slobodno vreme, odnosno kao dodatni posao, radi jedan seljak koji živi u tom selu i obrađuje zemlju, čuva stoku i tako dalje. Obučili su ga kako se to radi, sve je to automatizovano, ima svoj laptop i on ujutru odradi što treba da odradi, toplana radi svoj posao. Nema ni jednog zaposlenog. Pa dobro, ima tog jednog. Pa čak ni on nije zaposlen, on radi to honorarno, radi privremeno kao privremeni posao. Dobija neku naknadu za to što radi, ali to nije radni odnos. Ja sam rekao koliko mi imamo zaposlenih, rekao sam koliki je platni fond u našoj firmi. I rekao sam moje mišljenje o tome. Prihvatam ja kritiku gospodina koji je rekao, to nije moja privatna firma da ja mogu da se ponašam ovako i onako. Ali ja iz te firme ne mogu nikoga da izbacim. Ja sam to rekao, on je to verovatno prečuo. Kao što imam obavezu nikoga ne mogu da primim, tako isto imam obavezu da nikoga ne mogu da otpustim. Oni rade svoj posao, tu su primljeni. Kako su primljeni, ja ni u to neću da ulazim. Moj zadatak je da svakome nađem posao i da svakoga zaposlim. To je, evo, naše vreme je isteklo. Znam da mnogo toga, jako je široka tema, mnogo toga još nismo ni načeli neke teme koje su jako bitne za naše gledalce, ali bit će vremena, vidjet ćemo se još. I još jednom zahvaljujem što ste izdvojili vreme da popričamo malo i da malo približimo našim građanima. Ja vam stojim na raspolaganju kad god vi ocenite da je to potrebno, a ja pozivam također i građane koji god ima problem da dođe u toplanu. Ja ću se potruditi ako ja mogu, koga ja mogu da primim, da primim, ali mi imamo službe koje to rade jako profesionalno, koje će svakom izaći u susret. Preko sajta toplane možete da se... Upravo tako. A i ove tribine koje se održavamo po mesnim kancelarijama su takođe dobra prilika da se sa korisnicima stupi u kontakt i da se da prava informacija. Još jednom hvala na gostovanju. Hvala vama. Vama, poštovani gledalci, zahvaljujemo se što pratite ovaj kanal, što ste sa nama i ostanite naravno uz Bellamy.